Kako da je telefon na nozi? Ili da je on ušao, ali gledajte. Niste primetili nešto? Nisam primetio da je ušao, nego ušao i ja ne sam vidio. Nisam ga vidio kad ušao i prespavao odena. I oko 11 sati on ustao od ovde i tam otišao da traži sigurno hranu neku da nađe. Misli da neće ga vidimo. I otišao prema podrumu i ovako se sagnuo da ga mi ne vidimo. Ali ja nekako, ete Bog dal i vidio ga i pođo nakon njega i on pobeže na kapiju. I ja odmah javim na miliciju. I posle